tako davno i nekoć ne tako daleko. Živjela su tri praščića. Oni su se jako voljeli igrati, pjevati, čitati priče, ali bili su već veliki i morali su sagraditi svoje kuće. Ja ću napraviti kuću od slame i živjet ću u šumi. Ja ću napraviti kuću od drveta i živjet ću na livadi. Ja ću napraviti kuću od cigle. Mislim da je to najsigurnija kuća. Praščići napravile svoje kuće. No jednoga dana došao je vuk! Vuk! Upomoć! Pomozite! Došao vuk! Sakriću se u svoju kuću da me ne pojede! Otpuhat ću ovu kuću! Izađi van! Neću, nema šanse! Stari brate, otvaraj vrata! Brzo uđi u moju kuću! Otpuhat ću i ovu kuću! Izađite van! Nećemo! Nećemo! Ne možeš nam ništa! Otpuhat ću ovu kuću! Ne možeš! Ova kuća je napravljena od cigle. Vuk više nije mogao puhati. Sjetio se dimnjaka, uzeo je ljestve iz nečijeg dvorišta i popeo se na krov kuće. Gdje je nestao vuk? Vuk se penje na kuću. Želi doći do nas kroz dimnjak. Brzo zapalite vatru. Vuk je uletio ravno u kotao kipuće vode. Izletio je van. I više se nikada nije vratio. Praščići su živjeli sretno do kraja života.